I ćao svima, Bambije, dobrodošli u još jedan video ljudi. Danas hoću da vam pričam kako je to da iznajmiš stan u Kini, koliki stan dobiješ, za koliko love i sve to. Naravno, ja sam u Haikou, različite su cene, u zavisnosti od kompleksa u kome živiš, u zavisnosti u kom delu grada živiš i naravno u Kini u kom gradu živiš. Naravno da su Šangaj, Peking i ti neki masivni megacentri najskuplji, naročito u centru, ali ajde sad da vidimo šta to može da se dobije ovde u Haikou za 2600 juana. Toliko košta moj stan, 2600 juana, to je nekih 300 i nešto evra, 340 evra recimo, 330 evra. Mnogo mi je teško da računam to, recimo, podelite uvek sa 8 i dobit ćete cenu u evrima. Uglavnom, mi se nalazimo na 9. spratu i evo kao što možete da vidite, na ovom spratu ima 3 stana, ok? To je 1, 2, tu se nalazi hodnik i ovde možemo da odlažemo smeće, svako jutro ga iznose i to je moj stan. Zato što ovde većina ljudi dolazi sa severa u toku zime, ovo je prazno, mi smo sami na ovom spratu, znači tu sad nema nikog i tu smo mi i naravno mi smo taj hodnik privatizovali, to je sve naše Lukine kolica, naša voda, tu su naše neke džiđa-miđe, moja daska koju ne koristim skoro nikad i ovako je dostava na kućnu adresu. Sad, kako ulazimo ovde, pošto ja ključ nemam, bam, možete ili da unesete šifru ili ja sam već tu registrovan, opa, ne radi. To je to, bam, zatvorimo i unutra smo. Dobrodošli ljudi u moju gajbicu, kao što vidite ovde je neko predsoblje, tu su neke police, gluposti, ključevi, naočare, to su nam neki kućni uređaji. Većina stvari u ovom stanu je već bila tu, mi smo kupili nešto malo. Što se tiče nameštaja i bele tehnike glavnog, to je tu. Ove usisivače i perače poda, to smo mi kupili. Inače, evo, to tako izgleda. I dolazimo u dnevnu sobu. Evo ga, TV, dnevna soba, to je Lukin sto. Terasa je jedna tu zastakljena. Klima šiba, mora, vrućina. Evo, terasa je zastakljena. To je to. I naravno komarnici su svuda, zato kao što sam rekao ima komaraca previše. Evo, možete da vidite kako izgleda u tom mom kompleksu. More je tamo iza. I zatvaramo. Pošto je velika vlaga ovde, svi imamo ove ormariće gde ti okačiš tu odeću i uključiš tu duva vreo vetar da ti se ne ubuđa odeća. Znači, to nam je dnevna soba, ovamo se nalazi trpezarijski deo, tu jedemo, idemo, druga zastakljena terasica gde su nam veš mašina i evo ima sudopera tu ako hoćeš da pereš na ruke, a tamo u daljini vidi se brdašce, to je vulkan u Haikou, napravit ću jedan video o tome. Evo vidite, zeleno je, stvarno lepo izgleda. Evo vidite, ovde ima bazen, svi ovi kompleksi imaju bazen, svi se mislim i moj kompleks ima bazen, međutim, kao što sam rekao, u mom kompleksu uglavnom žive penzioneri zimi. Tu su ljudi kupili stanove zimi i onda oni dolaze, to jest kupili su stanove odavno da bi dolazili zimi sa severa kad je ledeno gore, a kad je ovde vrelo oni piče nazad na sever. Da vidimo dalje, to je kuhinjica, evo ga, frižider, ima tu svašta, lososa, pivo, voda, onako malo je neuredno. Ovo je pressure cooker, kako se zove to, kao neki ekspres lonac. Naravno, bez ovog ne može da se živi, suncokret, brate. I svaka kuća u Aziji ima ovo. To je rice cooker. Staviš rižu, vodu unutra i on ga sam skuva.
i naravno održava tu toplotu i sve. Znači, uglavnom, uvek su ovi na gas, što je super, mi platimo gas 50 € i to traje preko pola godine. Evo, sudopera i sve to, malo prozorče. To je kuhinja. Idemo dalje. Evo je jedna spavaća soba. Izvinjavam se ako je malo neuredno. Inače, svaka soba ima klimu i mi smo to pojačali i ventilatorima. Vidite, to je taj krevet, veliki, bračni, ogroman ormar. Idemo dalje. Druga sobica. Evo, taj krevet je tu ugrađen do tamo. Tamo ima i pored prozora, to smo Luki namestili, ima da on zauzme celo to, iako je to ogromno. Ormar isto ugradni. I to je to, stočić. Ovo smo mi stavili da Luka ne ispadne. Sad ću da vam pokažem. Opa! Klik, klik. I to je to. Ograda kad se mali prevrće noću da ne ispadne. Ovako preko dana on zna da izađe tu, ali nema veze, makar noću neće da ispadne. To je cilj. I kupatilo. Kupatilo. Ništa posebno. Ovo je super, ovo je lavabo, ogroman. Šolja. Ovo je za malog. Bam, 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 da se popne da pere ruke. Tuš kabina. Izvinjavam se za škirpe, za šugaman. Izvinjavam se za šugaman. I tamo je more. To je to. Da vidimo dalje. Da vidimo dalje šta. Znači, ljudi, ovaj stan košta 2600 juana. 2600 juana, kao što sam rekao, pred to je nekih 300, recimo 320-330 €. Što se tiče režija, recimo mi ovdje plaćamo gas za 50 € možemo da kuvamo pola godine. Struja nas košta zato što sad je sezona kad je vrela, plaćamo oko 500 juana mesečno jer nam rade 2 klime maltene 24 sata. Tako da to je troši dosta, naročito što su ove naše klime stare i onda one troše ko lude, ali eto, izađe nekih 500 juana, recimo, to bi bilo nekih 60 i neki euro mesečno za struju. To je sad, veći deo godine ne treba. Voda, to je nešto mizerno. Uglavnom, mnogo je jeftino ovde. Mi internet plaćamo 1000 juana godišnje, što nam uključuje karticu za telefon koja ima 20 GB mesečno i šta još tu imamo? Da, Wi-Fi, tako da nam je to super. Jeftino je ovde sve, pravo da vam kažem. I ovo je lep kompleks, lep je stan, nije ovo ultra full fancy, ali je stvarno pristojno. I tu je dobra okolina jer ima dobre škole, blizu je plaža, mirno je, tiho je, a opet si u gradu. Tako da to vam je neki tipičan stan u kojem žive ljudi, mislim, ne svi, ali eto, recimo mi stranci u kojima mi živimo, iznajmljujemo. Inače, da bi našao stan, imaš nekoliko opcija, ili ideš u ove kancelarije od ovih kompleksa ograđenih, ili oni imaju uglavnom tamo ponude, ili nađeš na aplikacijama, što je najlakše. Naravno, otvoriš WeChat, bam, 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 imaš tu mini aplikacije, i recimo aplikacija 58, nađeš stanove, pogledaš sve slike, videe, zoveš agenta i onda rešavaš dalje. Ako ne znaš kineski, onda ako radiš u nekoj školi ili nešto, iscimaš njih da ti pomognu i to je to. Ili nađeš neke prijatelje Kineze da ti se nađu, da ti objasne kako i šta, da krenu s tobom, da prevode, da pitaju sve kako i šta treba. Tako da, to je to, ljudi. Stanovi u Kini, eto. Ne znam šta više da vam kažem. Živi bili, vidimo se, ćao!